demokratija vama, demokratija nama. Sloboda vama, sloboda nama. Kome može smetati neka geto zajednica na Šar planini? I zašto bismo sve sile, i zašto bi se sve sile okrenule prema njoj, i zašto bismo se, zašto bi se čitav, zašto bi onaj čovek na Badnji dan pucao na neku decu? A njegov tata plaća porez za taj metak koji je ispaljen u njegovo dete. Kao što je metak koji je završio u Jovanoviću pre neku noć plaćen iz njegovog džepa. I to je novi paradoks u kom mi ne možemo očekivati normalizaciju. Jer mi smo prisiljeni da plaćamo administraciju koja nas ubija.